Jako mi je najprijetno zašto se nalazim na sred ulice i super je što izgleda kao da pričam na telefon, ali uglavnom dobila sam izazov za 500 dinara spremim neko cool jelo i sad ću idem da kupim namirnice. Jej. Ok, ušla smo u Maxi. Mislila sam da spremam one špagete sa 4 vrste sira, je li to ok? Znači to ću spremati, da, to je čak ispod 500 dinara. Treba mi još palaka za kuvanje i neki kačkavaj. Uspeo, bravo! Ok, tu su svi sastojci koje ćemo koristiti i sad ću da iskidam. Da izgrbim te rezance. Tu pastu. I to moram i ovo da kuvam. Fuck! Znači, rastvoriti sadržaj kesice u 100 ml pavlake za kuvanje i 300 ml vode. Ok, sad vidim da li sam dobro uradila. Aha, dobro, da. I onda sipam ovo i kao promašam u ovome šta. Ovdje ima toliko instrukcije da bukvalno debil koji ne zna da skuva ništa može da spremi ovo. Kao ja. Jo, kako smrdi, obožavam. Piše kuvati 2-3 minuta na laganoj vatri. Jo, sad sam se naždala neke sarme, nije mi dobro, bukvalno kad pomislim na hranu. Tako da trenutno ovo ne radim sa ljubavlju kao što inače umem. Radimo. Okej, definitivno sam loša ovome, ne mogu da snimam i da kuvam isto vreme. Već mi je zagorelo sos, a ovo je okej, ma da sam skontala sam uzela one predebele rezance, ljudi, vidite šta? Vidite, ovo je postalo žuto, bukvalno, mislim to ne treba tako da izgleda. Uvek, ali uvek kada spremam, pričam sama sa sobom kao da sam u emisiji, tako da mi je ovo totalno prirodno i totalno se predivno osjećam. Snimit ću, malo sam prekovala rezance. Tako da ćemo sad malo to da... Nisam nekad domaćica, ovaj, ne sipam joj, ali dobro. Ovo ćemo izmontirati, čekaj. Znači spremam mnogo komplikovanije paste, zrna i sidora i... Ne. Ja, ali ukusno je. Pa dobro, šta hoćeš, ajde. Možda sam ja samo mnogo gladna. Ćao ljudi, današnji izazov je da napravimo bogati obrok u vrednosti od 500 dinara. Mi smo sada krenuli do prodavnice da nađemo sastojke koje ćemo imati za bogati obrok. Nisam još odlučio šta ću da napravim, vidjet ću kada dođem u prodavnicu. Ovo je jedino ako zbog korone nije sve nestalo, ali nema veze. Evo me u Maxiju. Tražim šta ću kupit. Ne znam još šta će to biti. Sad ću da vidim da nađem neke makarone. Ali integralne, jer jel te, kao na dijeti sam. Gdje se nalaze makarone? Makaroni. Ajmo, idemo da vidimo gdje su makaroni. Nema makaroni. Katarina, korona, brate, gotovo. Svi uzeli makarone. Svi me se jedu makarone posljednje šajst. Ali kao, bukvalno prazni su rafovi. Evo su. Ove kao nisu skupe. Ovo nisu ni makarone, bukvalno. Mini radijator. What the fuck, brate? Mini radijator. Sada tražim, Katarina, sada treba ono sa 4 vrste sira. A, bolognese, ne. Ne bolognese, trebam, evo ga. Ajmo, idemo, pavlaka za kuvanje. Pavlaka za kuvanje. Hvala. Mi kupamo samo na akciji. I naravno, glupak nikome ne je uzeo korp. Bra, ajmo, da ga turimo ovde. Ajmo, idem da se vozim, pusti mi jače da vozim. I trenutni naš račun je 322 dinara. Zlatu na akciji. I završili smo i ostalo je 50 dinara.
da li kupiti nešto za 50 dinara, ono kao čisto da kupim, da popunim budžet. Upravo sam stavio vodu ovde, proključa, da smanjim, kaže mama da smanjim, da ne bih zapalio kuću. Da uzmem varjač, mama kaže da uzmem varjač, znači moramo uzeti varjač. Znači u ovo ovde, sipajte, ovo. Malo mi ne ide. Ali, pazite na makarone koje se kuvaju, zato što će da vam zagore, kao što meni neće, jer moja majka meni pomaže da ne bi zapalio kuću. I šta sad? I sada, kuvati 2-3 minuta na laganoj vatri. Jo, ali ste prethodno upalili ringlu i zaboravili ste da stavite šerpu. Prvo se sipa pa se stavi šerpa. Uzmete, sipate, vidite, imate ovako, tako, i uzmete šerpu i sipate u nju sve ovo što ste vi izmučkali. Tako ću to da mi jedu. I obavezno stavite na ringlu, koja je već prethodno upaljena. Ovo može se... E. Dakle, sve imate na lagani vatri, imate... Kad sve imate na laganoj vatri, imate ove makarone, o kojim se naravno brinete da ne izgore. I kad imate ovo, ovaj sos, vi ste spremni za život. Dakle, kada bude ovo pol gotovo, ja se vama javljam. Ste procedili vaše makarone i kad ste stavili u šerpu, šerpu prenesite. Šerpu prenesite ovako ovde i onda uzmite vaš sos, koji ja ne mogu da snijem, ne znam kako da snijem. Mama, ovo se beše sipa, jel? Sipa je preko makarona. Da, sipa se preko makarona. Sad ću da sipam ovde, pa vam se javim. I kada ste iseckali ovo, sipat ćete ovde. Tako. I onda ćete uzeti kašiku i onda ćete promešati. I onda ćete ovo promešati. I ja kada promešam, ja ću vama da se javim. Ajmo, hvala mama. Dakle, mešate. Kačkavalj i onda će se valjda otopiti unutra jer ovo sve vrelo i dalje. Ako je meni prljava kamera, mogu sam da je očistio. Ajde, dobro. I sad ćete da sačekate jedno 5 minuta da se sve ohladi i onda možemo da se serviramo. A sad ćemo mi da pravimo salatu. Dakle, naša večera je ispala ovako. Nije loše iskreno. I ako želite, vi možete da dodate i stari dobri ketchup. Od ozgo. Ono, čisto da dodate kao neki šmek nešto. Pojma, ne su lupi, ne bože. E, tako da, buen apetit. E, salata prekisela, ali je dobra, nije loša. Njem da završimo ovo, a mi se vidimo sledeće nedelje. Pozdrav. I ćao ljudi, evo nas opet sa novim challenge-om. Ja sam upravo došla iz škole i sad ću odmah da se bacim novi challenge. U pitanju je to da za manje od 500 dinara treba da napravimo ručak koji je lep i obilan, tako da to mi zvuči jako interesantno. Sada ću da krenem u prodavnicu da to sve pokupujem što mi treba i jedva čekam da vam pokažem šta sam to smislila da pravim. Meni se malo isključio telefon kad sam bila dole, tako da sam ga sad uključila. Vidno su mi sve stvari tu i sad se bacamo na pravljenje hrane. A evo šta sam ja to sve kupila. To je piletina sa 4 vrste sira. Zatim treba nam piletina ako ćemo praviti piletinu sa 4 vrste sira. Onda pavlaka za kuvanje i minut pire. I sada ćemo to da napravimo u obrok za manje od 500 dinara.
Na svakom ovom čudu imaju ova uputstva, hvala Bogu. Pošto inače ja imam cool najbolju mamu na svetu koja mi sprema uvek neka lepa jela, a ja nikad ne znam kako ih je napravila, niti me interesuje. I evo, sad ću da počnem da kuvam malo više, mama volite. Idemo. Ovo ne bi trebalo da bude teško. Ovde mi je ključa vodica, ovde sam to pripremila i to ću da pomešam. Sada sečem meso. Onda sam sadržaj kesice sipala unutra i preko palaku. Osjećam se kao one u kuvaru, one žene ili šefovi. Ovo predivno mi miriše, niste svesni. Možda izgleda bljuca, ali predivno miriše. Ovo izgleda prelepo, bože. I tako izgleda moje jelo. Nadam se da vam se svidio ovaj challenge, koliko i meni, i vidimo se nekom narednom. Ćao! Zdravo svima ljudi, ja se javljam iz jedne urbane takovske ulice. Dakle, ću da vam kažem šta je sledeći izazov. Svakako izazov koji smo dobili se zove Love Budget, da se ne kinjam sa engleskim, reći ću nizak budžet. Kom trebamo da za 500 dinara nakupujemo što više hrane. Ja sam bukvalno izašao sa časa da bi mogao da odem po pare i da se nađem s drugaricom koji ću da poslužim hranu i da vidim šta bi generalno mogao da kupim zato što je nestašica hrane zbog koronavirusa. I znači izlećem na trolu, bukvalno idem po pare i idem da nakupujem da vidim šta i kako mogu i gde i da. Upravo smo skontili da nam kese košta koliko? Preko 10 dinara. Pa misle će onda biti tačno. Ne znam, ti si uzao vodu. Aha, ali dobro, da. Idećemo sad. Da ne čekam. Ona je smislila nešto, ne treba nam kese. Vidim da ima plan. Vidim da ima plan. Kese? Uzmem ovu jednu gromadnu ili... Ma da, jednu veliku, bit će nam dosta, šta? Znači, ne voliš jabuku? Ne. Znam inače da budem veran prijatelj. Znači, sama sve da nosim. Redovi u veru. Gde stati, brate? Znaš kad ne znaš da staneš na naputnoj rampi, to je isto i ovde, brate. Bukvalno. Ne znaš koji će najbrže da prođe. Kako sam spremio večer u tebi za 50 dinara? Mnogo su prekuvane. Prekuvane? Znaš, ovo sam izvjetskove. Ali dobro je! Ali sam svakako uspeo. Da, da završim. Pozim salata ono generalno. I realno sam se baš istimo. Je, mislim, lepe su, ali su malo prekuvane. Ona dom, to je vjerojatno ona dozir koja da se kuva. Nemoj da si, razumeš, nemoj da si onda jedinica sad. Kako se kaže, ne? Nemoj sad da si, ovaj... Jedinica sad. Sebična, ne sebična. Nezahvalna. Bravo. Nemo ti njena, hvala jedicu i čuti, ja sam uspod završen izazov i ćao svima! Mislim da će ovaj challenge biti vrlo zanimljiv s obzirom na to da ja ovo prvi put spremam sama, ali vidjet ćemo. I da ne znam što sam uvijek crvena, ali slatka se. Pišite u komentarima koji vi mislite isto. Zapratite me na Instagramu Dorotea.av. Uzvrćam, šalim se. Mnogo lupetam gluposti, trebalo bi da se koncentrišem na ono što me čeka kad dođem kući. Ono što ja obožavam da jedem jesu ovi riblji štapići i koštuju, kao što vidite, 109 dinara. Unutra ima 10 štapića, što je sasvim dovoljno za jednu večeru, tako da sada ćemo to uzeti. Uzeli smo jedan paradajz i jednu crvenu papriku. Meni je to dovoljno da napravim eto jednu salatu. Uzet ću i ovaj Fruvita sok bez šećera od jabuke. Cena njega je 93 dinara na akciji. Tako da uzimamo po preporuci. Za pirća uzimam i ovaj minut krompir pire. Bože, koliko mi je zanimljivo da se snimam, nešto sam sebi lepo. Ali na kameri ne izgleda tako. Zato što me ova kamera nekako izokrene i izdeformiše. Jel vi mislite isto to za iPhone kameru? 9. Ovo sam rekli da je 9, ovo sam rekli da je, ne znam koliko. A ovo je 34 i 43, ja čak mislim da ovo i manje od 50 dinara. Vidjet ćete. Kao što vidite ljudi, moj račun je 362 dinara,
tako da sam ja dobro prošla i sad idemo kući da spremimo sve ovo. Iako više volim mamin domaći pire, moramo da ispuštamo ovaj izazov i da spremimo ovaj instant pire. Mama, jel... Neću da ti ništa pomoći. Mama, zapalit ću kuhinju. Neću, ajde. Hoću. Inače, ljudi, proveri, ja ovo prvi put radim u svom životu. Jedino sam bijelo mjesto pržila, ajde da kažemo, to je isto. Pa i pržile smo i kod moje tetke. Izvadit ćeš, ajde. Šta sad? Izvadiš. Evo ti je. Ponosna. Mislim da od ove večere neće biti ne, ništa. Ne, nemoj da nabadaš, nego onako biti. E, pa. Gasi. Sipamo mlijeko. Inače, ne znam što je veliko mutna kamera, tačnije logično. Dobre. Morala je mama da mi kaže, izvinjavam se, što da se radi. Pire je spreman. Izgleda kao šlag. Pa naravno moram da operem ovo. Osmotana. Salata je spremna. Šta sad, kako ovo? Kako? Što nisi pripremila? Iskreno ne mislim da ću ovo sve pojesti, ali poštujem izazov. Stavila i maslinovo ulje na salatu, ali nisam uspela to da snimim, tako da znate. I još sokić i večera je spremna. Ljudi, došlo je vrijeme da se odjavim. Večera je bila ukusna i ja sam zadovoljna kako sam spremila iskreno. A mi se vidimo u sljedećoj emisiji kada se bude spremao ručak ili doručak. Ćao!